Ajde, Dušanka, kad će to biti? Požuri, Dušanka, Boga mu živoga. A, da se to snima na televiziji. Kad će to biti? Ja mislim, jedan da radi, jedan. Dobar dan, je li sve u redu? Dođe, ja mislim da je dure. Poštovani gledalci, u ovim teškim vremenima veoma je teško naći vremena, naći prostora za pročitati neku knjigu, neko dobro štivo. Međutim, mi ćemo napraviti jednu kraću anketu sa građanima grada Sarajeva da vidimo da li oni čitaju knjige i da li uopšte imaju vremena za literaturu uopšte. Evo jednog idealnog ličnosti, jedna idealna ličnost intelektualnog izgleda. Da li čitate knjige? Pa čitam, ja sam student. Pa sigurno ste čitali Immanuela Kanta, Kritiku čistog uma. Jo, nisam pročito. Imam je ja kod kuće, ali nisam je pročito baš tu slučajno. Ali gledao sam istoimeni film, možda li to možda pomoći? Drugo je film, mislim. Pa što, mogu ja reći, režija, kontemplacija, teozofija, geometrija. Ne treba nam to, knjiga nam trebaju, knjige, razumijete? Geometrija možda. Ne, knjige nam trebaju, hvala velika. O, momak, stan, dobro je. Ruke, poslane, mogu da se rukujem. Čitate. Čitam ponekad, samo baš ona slova, ono mi je žel nešta peh, nikako ne ide. Sa kvakom, pa onda sigurno niste čitali Anu Karenjinu. Anu Karenjinu. Da nije to možda ona što je voz na Iliđi sprčio? Nije, pogriješ. Pa onaj voz, onaj... Nije, ništa. Žena mi bila, nije. Nije, oprostite. Eto vidite, poštovani gledalci, takva vam je situacija. Veoma je teško naći vremena, naći prostora za pročitanje. Oprostite, gospođo, molim vas. Dobro, znam, vjerujem. Samo jedno pitanje, čitate li knjige? Šećer, volan stigu! Ama stante bajke barem, jel čitate? Ja. Jel bajke čitate? Ja. Bilo šta, na primjer, bajku o Vuku i tri prasića. Pa ja sam muslimanka. Oprostite, nemojte pogrešno, svašta. Eto, tako vam misli. Oj, komšija, dobar dan. Dobar dan, kako ste komšija? Dobar dan, to malo glasnije, slabo čujem. Jel čitate knjige? Knjigu, ne znam. Ne, knjige, literaturu. Temperatura, evo pipne, dobar sam temperaturu, malo buprezi, ali dobro je, dobro je. Ne, knjige, temperaturu, dijela umjetnička, bogataš i siroma. Siroma, ja već dva mjeseca, kakvi dva, od maja mi penzije nismo primili, drug. Bili smo kod Žike, on haj vamo, haj tamo. Ništa, bez veze. Ne, nisam vas to pitao, ali nema veze, E, tako vam je počinalo. E, dečko, molim te. Nemoj, care, živ bio. Molim te, samo jedno pitanje. Čitate li knjige? Ja čitam, govno. A jeste isto čitali knjiga? Crven ban jeste čitali? Čito, držio ga u ruci, care. E, hvala velika. Ja mi znam ovo dosta, jel? Ja ću skluč pa ti vidi.